Saša Gujanica i Siniša Miljević iz Bečeja su kumovi, a pravo kumstvo danas jače od bratstva i njih dvojica, ni pet ni šest, rešili da proizvode krušku. Danas su stali na impozantnih 7000 stabala, što bi naše komšije rekle, mašala, mašala. A oni pred berbu sijaju od sreće. Uspjeli u svojoj nameri da u poslu koji nije lak ostvare rezultat. Slika koju gledate potvrđuje ove naše navode. Ona je za zlatni ram ovim ljudima koji znaju svoj posao. Dakle, treba biti hrabar i odvažan i ući u ovako nešto, jer kruška traži pre svega znanje i ljubav. A oni su sve to spojili, zahvaljujući stručnjacima. Primenili su nauku na najbolji mogući način i dobili ovo, rod po meri svakog ozbiljnog proizvođača kruške. U voćnjaku smo Saše Gujanice, Saše koji nam je brojao pare. Ma šalimo se naravno, jer bankar je po zanimanju, ali ovo sa kruškom, ovo mu dođe kao ventil. Da čujemo šta kaže Saša, kakvo je njegovo iskustvo. Pa eto, kum i ja smo negde došli na neku ideju, analizirali smo malo tržište, bavili smo se iz nekog mog profesionalnog posla koji je povezan sa poljoprivredom, došli smo do zaključka da je Viljamovka nešto, kruška, kao i, a sama i Viljamovka nešto što ima određenu tražnju, a nije baš toliko zastupljena, ajde da kažem, na našim prostorima, posebno u Vojvodini. Postoje naravno ovi voćarski krajevi koji gaje krušku, ali u odnosu na neke druge voćarske kulture, možemo kažemo da to nije toliko zastupljeno. Tako da negde smo računali da plasman bi trebali da imamo ukoliko uspemo da je proizvedemo. Nakon toga smo odlučili da uđemo u tu proizvodnju. Bili smo svesni i svesni smo i danas da nije jednostavno proizvesti, da je praktično najveći izazov u proizvodnji kruške je sama proizvodnja i da održimo tu proizvodnju i da se borimo protiv niza bolesti koje se pojavljuju, ali taj izazov nekako uspešno i do sada rešavamo. Pa generalno dobra godina, ajde da kažem, u odnosu na kada uzmemo u obzir da je bilo kombinacija nekih kišnih dana koje su bile neko početkom leta, pa ekstremno velikih temperatura i suša, generalno mislimo je bila dobra. Sistemi za navodnjavanje su naravno nešto što je bez čega ovaj posao ne može da se radi, tako da u tim letnjim žegama, u vremenu kada je jako toplo, koristimo zalivanje noću, tako da to je nešto što pravi razliku definitivno. Samo mrazevi su nas zaobišli, hvala Bogu, kruška malo kasnije Viljamovka cveta, ona cveta u aprilu, tako da ti martovski mrazevi nas ne pogađaju kao što neke druge kulture pogađaju. Tako da generalno dobra godina za krušku. Kakav rod očekuješ? Pa generalno očekujemo, upravo sad mi imamo voćnjake različito godišta, imamo ekstremno mlade, imamo voćnjake koje su pri punom rodu, ali generalno očekujemo na ove četiri lokacije da imamo 15 tona, verovatno 15 tona se ukupno kaže. Imamo voćnjake koje su i 2, 3, 4 godine i 5 godina stari, ali u paketu bi trebalo da imamo oko 15 tona. Kvalitet kruške? Kvalitet je odličan, većina je prva klasa. Naravno, postoje tu uvek, priroda je čudo, koji svaka priroda, ali generalno velika većina prva klasa. Opet prednost te kruške u odnosu na ostale, što su mala razlika u ceni između prve klase i neke industrije, uglavnom se kupuje dosta ljudi kupuju za proizvodnju rakije za sopstvene potrebe, tako da tu je negde redom brano nešto što ide u paketu, ali većina je prva klasa. Ko su kupci? Kupci su, mi se ne vezujemo, to je neka strategija i dogovor između nas, da se ne vezujemo za jednog kupca, to su uglavnom fizička lica iz Bečeja i okoline, ljudi koji znaju za nas, kupaca, hvala Bogu, imamo dosta, imamo trenutno i više nego što je što možemo da proizvedemo, što je dobra vest, aj da kažem, znači nemamo problem sa plasmanom, tako da fizička lica uglavnom. Cena? Zadovoljava ili? Pa zadovoljava, mislim, ako bude kao prošla godina, to bi otprilike trebalo bude to, ako bude malo bolja, naravno bit će još bolje. Prošle godine vidimo kada je bila u proseku 70 dinara, tako da eto, to očekujemo, 70-80 dinara, možda 10-20 dinara više nego što je bila prošle godine. Na ovu priču nadovezuju se i Sinišine reči i apostrofiraju značaj i ulogu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, koji im je pomogao na pravi način da podignu ovaj zasad kruške na Bečejskoj zemlji. Ali mi sada da ne idemo izokola, nego da mi damo mikrofon Siniši Miljeviću da se on raspriča o ovome, jer ovo je mlad voćnjak i plodovi su tu. Ove godine 10 dana ranije beremo nego inače. Berbu kruške počeli smo sa Karmenom. Karmen je tu početkom avgusta.
Santa Marija je sredinom avgusta, Viljamovka nam je pred kraj avgusta i Pakasov trijumf je krajem septembra. Znači, određujemo vreme berbe tako što sa više mesta uberemo koju krušku, presečemo je i naspram zrenja semena određujemo kad se bere. Pod kruškom koliko sadnica imate za? Koliko sadnica? U ovom voćnjaku imamo 3000, u ovom nešto starim imamo 700 sadnica i kod kuma ima oko 2700. Je li teško bilo podići voćnjak? Pa, i jeste i nije. Sve zavisi, puno truda je bilo oko subvencija, oko konkursa, ali na kraju je sve ispalo kako treba i eto, došli smo do nekog roda već. I kako ti ovo izgleda sve? Jesi zadovoljan? Pa za sad ja sam i više nego što sam očekivao, ali nadamo se da će za koju godinu to biti kako treba da ulazimo u puni rod. Eto, sad polako dolazimo i do hladnjače, pa će nam biti lakše za distribuciju i za sve. Sorte koje su u pitanju? Sorte. Znači imamo, glavna nam je sorta Viljamovka, tu imamo oprašivače Carmen, Santa Mariju i Pakasov trijumf. Isplati li se ući u ovaj biznis sa kruškama ili ne? Pa isplati se, ali treba biti strpljiv. Zato što do novca se ne dolazi odmah, nego u nekih 5-6 godina vremenu. Znači mora se malo sačekati, mora biti neka ulaganja, to istrpeti i posle dolazi. Je za ovu ljudi za krušku sad? Interesovanje imali? Ima. Znači, ima više interesanata nego što trenutno imamo kruške da prodamo. A ne kažu džaba kod nas da je žena stup kuće, da na ženi leži kuća. E, na Sinišinoj ženi Sonji leži poljoprivredno gazdinstvo Miljević. I priča o ovom poslu koji je zahtevan, a koji su oni kao tim savladali za desetku. Evo Sonjinog kazivanja. Gazdinstvo se vodi na mene, jeste, i tako smo i rešili da bude na mene kao žensko, ali smo svi zajedno u tome i sve radimo zajedno. Jesmo, to nam je dosta pomoglo, inače bez toga mislim da ne bi ni mogli ništa da uradimo kako treba. Podneli smo zahtev za subvencije i dobili smo od pokrajine subvencije i da nismo to dobili, ne bi bilo sve onako kako je zamišljeno. I jeste, prošle godine smo krenuli, u stvari probali smo da cedimo sok i stvarno je fenomenalan. I ove godine smo probali da je sušimo i to nam se svidelo, tako da možda sledeće godine se kupi neka sušara ili nešto, pa da probamo malo i da sušimo, ali za sad je sve za naše potrebe, samo za nas. Planiramo da možda proširimo nešto za sušaru, za sok, bilo šta, znači možda neki džem od kruške i tako da planiramo da se širi sve. Ali za sad je sve za naše potrebe, a ovo kruška kao konzumna se prodaje i to što više tako da ode i dosta ode i u rakiju. Biće dobro, jer godine rade za porodice Gujanica i Miljević. Mladi oni, mlad voćnjak. A da se zaključiti iz razgovora da su naši sagovornici unutra 100% i da ništa ne prepuštaju slučaju. Dobro je kad se ljudi udružuju, kad shvate da su zajedno jači. A kumovi Saša i Siniša to pokazali sa ovim plodovima u koje će krajnji kupac uživati i kojem ćemo i svi mi nazdravljati, jer rakija od Miljevića i Gujanice bit će kao škotski viski, jer oni sve što rade, rade da bude najbolje. Svaka čast, kumovi, živeli još godina 100.